geçirdi. Ana kadar içeride o kadar. Oğuz! Yavca çikolat Son. Yavca tak. Zapirši, mimi in rođendan. Pa ne moram, da ti reci da je tvoj rođendan. Neć. Pa koliko imaš godina sad? 8,5 godina, jel? Ja 6. 8. Koliko je dana? Koliko je dana? 8 ti je godina i koliko dana? Šta? Koliko dana, reći, prošla je od 8 godina. Jeste vas dvojica majstori? Oj, Enisa, vidi ga. Vidi ga. Jel ti fina, ha? Ha, Enisa, ha? Ne mogu se ne čepi, nije što. Treba sjati. Šta odiš? Dodigni. Žudiš, žudiš. Da možeš i ti, jel? Jebote, viš, niče, potvori kode, on i ovaj... Ovaj stoće da malo zajebe. A ne možeš ti ni zajebat, ako poletiš ti nagla, pariš, odmah se izmeneš kode.